Karlovci, nedeljni ručak, lepa. Lepa se rasplakala, što je normalno lepa, emocije, muzika, ljubav. Muzika, šta nam je produkcija sve priredila. Vidite, i juče su bili zadaci prelepi. To do sad nije bilo i ko se setio, svaka mu čast, svaka mu čast. Narod voli smeh, narod voli skečeve, voli... Bravo, lepa. Odglumili smo svi, od prvog do poslednje. Jeste, i bilo je fenomenalno. Sinoć, poštovani gledalci, Trubački orkestar Lane moje, hvala njima, hvala vama, ja sam Jelena Dimitrijević. Vi ostanite uz Happy televiziju večeras, nominacije Ljubav, radost, red, rad, disciplina. Hvala veliko, hvala lepo. Hvala. Veliki aplauz!